Nikola, nikako da se čujemo. Ja tebe zovem, ti mene, međutim, evo, odlučio sam tet-a-tet da se vidimo ovde. Prošlo je koliko od prvog dana priprema? Ovo je, više od 10 ovo je 12. 13. dan. Tako. Onako, generalno, jesi zadovoljan onim što je do sada urađeno? Plan se... Ide u dobrom pravcu. Odradili smo, evo, kraj druge nedelje će biti sutra. Zadovoljan sam kako momci rade. Mislim da to ide u dobrom pravcu i sve ide kako smo zamislili i kako želimo. Očekujem da do kraja sledeće nedelje formiramo konačno tim, jer imamo tu još par mesta koje moramo da dopunimo i par igrača koji su tu sa nama da njihov status konačno odredimo. Tako da nadam se da ćemo do kraja sledeće nedelje konačno formirati tim ili 90% tim i da onda možemo da se fokusiramo samo na uigravanje i pripremanje za prvo kolo. Ja sam snimio Đurića i Milića, razgovarao sam i sa ovim mlađima. Tu je Peti Trivunović, njega ne mogu da vidim. Da, Trivunović je došao na probni period, tako da ćemo ga pogledati zato što dolazi iz nižeg ranga takmičenja. Đurić i Milić najverovatnije su naša nova pojačanja. Iskusni vukovi. Tako je. Mislim da će nam doneti nešto što je falilo u ekipi i ima tu prostora da angažujemo, ja mislim, još nekog igrača koji će doneti kvalitet postojećem timu. I ovi klinci naši su tu, mladi. Pre svega je prilika da oni vide, da osete atmosferu prvog tima. Mislim da ovo njima najviše znači. S jedne strane, oni moraju da budu strpljivi, da upijaju od starijih igrača svaki minut proveden zajedno sa njim. S druge strane, mi treba da budemo strpljivi sa njima, da ne donosimo... I oprezne. Tako je, brze ocene. Oni su mladi, treba da rade. Iz Pirota su sigurno da radnički treba da se osloni na njih. I još jednom da ponovim, znači treba da svi budemo zajedno strpljivi i vreme će pokazati koji su njihovi dometi. Ne znam da li se čitao, ja nisam pobornik toga, naša deca, tuđa deca, ja smatram da su svi ovde fudbaleri Radničkog i da ne treba praviti razliku. A to što jedno vreme nije bilo naše deca dolaze, pa se i tikaju čelari, imao probleme kad su u pitanju bonus igrači, nadam se da će se polako menjati. Pa dobro, mislim da to mora bude deo nekog sistema i višegodišnjeg rada da Radnički napravi takav sistem da ne treba da dovodi bonus igrače, već da mladi igrači iz godine u godinu izlaze i dopunjuju seniorsku ekipu. To je proces i nije to tako lako kao što nekad izgleda kroz priču, ali mislim da to može da se realizuje i da se napravi ovde. Sutra imaš prvu proveru? Da, sutra nam je prva pripremna utakmica, idemo u Leskovac, mislim da će biti dobra provera za nas. Tako da gledat ćemo da izvučemo sve onako pozitivne stvari i da iskoristimo u svrhu pripreme za takmičenje. Ajde, kad se vratite, nastavit ćemo razgovor. Hvala. Nekaj sa srećom. Hvala, pozdrav.